Dobrodošli na kanal Večne mladosti 148-99-99. Govori Svetlana Novak iz Beograda. Krećemo sa našim serijalom svakodnevnog upravljanja, jutarnjeg upravljanja pod nazivom Moj srećan i večan život. Tema 1 je Večan život 148-99-99. Radimo po učenju doktora Grigorija Grabovoja. Dobili smo brojčane nizove za isceljenje i sebe i celoga sveta. Dakle, sa ovim brojčanim nizom možemo učiniti baš to da isceljujemo sebe i ceo svet i to istovremeno. Dakle, brojčani niz za večni život u kojem nema bolesti, starenja, prekida života, strahova, ratova, ničega negativnog, ovo je brojčani niz za večan život i za najveću moguću pozitivu koja postoji. To je primarna matrica Boga. Najpre želim da vam se zahvalim što zajedno gradimo svet dobrote i ljubavi po normi božanskoj. Upravljat ćemo svako jutro po 10 minuta za vaš i naš srećan dan, za srećan i večan život. Spoznaćemo kako da živimo večno i srećno u ovom telu i da materializujemo baš sve što želimo. Učimo da upravljamo pomoću tehnologija nove svesti doktora Grabovoja. Doktor Grabovoj je najveći naučnik današnjice. Dao je učenje za dostizanje večnog života u ovom telu, za nestanak bolesti, starosti i odlazaka sa ovog sveta, za vaskrsenje svih, za sprečavanje svih mogućih katastrofa i da materializujemo sve što želimo. Dao je konkretne načine i uputstva sa tehnologijama kako to da postignemo. A na nama je da to naučimo i da primenimo. Krećemo sad. Najpre, izrazimo zahvalnost za sve što imamo sad. Zahvalnost izražavamo Bogu i svemu postojećem. Za naš život sada i ovde, za našu porodicu, roditelje, prijatelje, poznanike, biljke, životinje, mineralni svet, za svu lepotu koja nas okružuje, za svaku česticu vazduha, za svaku kapljicu vode, za svako zrno zemlje, radujmo se. Život na zemlji je prelep i ushićujmo se božanskim tvorevinama oko nas. Naše telo nam je dato kao najveće bogatstvo i kao najveće savršenstvo. Dužni smo da ga držimo u savršenom zdravlju i lepoti stvaranja i to ćemo naučiti kako sebe da samo iscelimo i da sve stvorimo, dakle, sa ovim tehnologijama. Dakle, izrazimo zahvalnost i onda kad izrazimo tu zahvalnost osetimo radost. Vidjet ćete, radost se pojavljuje u vašem telu, u duši, u srcu. Zašto živite ovde i sad? Dakle, uvek radimo za makro spasenje svih. Jasnu odluku donesi i reci, hoću da živim večno u ovom telu, da ostvarim rezultate 100% po normi Boga, da gradim novi svet ljubavi i dobrote. Reci i ovo, ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, ujedinjujem svoju svest sa svešću Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga i onda gledaj i koncentriši se na brojčanom nizu 148-99-99. Kada radimo koncentraciju na brojčanom nizu, tada nam misli ne idu tamo-amo. Ako nam misli lete tamo-amo, vratimo ih nazad. Ako opet odlete i odlutaju, opet ih vratimo nazad. Tako se učimo koncentraciji i fokusu. Jer što nam je jača koncentracija i fokus, imamo brže rezultate. Dakle, gledamo svi zajedno sada u ovaj brojčani niz. Uvek imamo cilj kada radimo bilo koje upravljanje. Ovde je cilj večni život. Znači, nestanak bolesti, starenja, odlazaka sa ovog sveta, strahova, ratova i svega onog što je negativno. Možete gledati u brojčani niz sa leve strane u desno, cifru po cifru. Možete sa desne strane u levo, znači unazad, ka početku, pa opet gledati cifru po cifru ili gledati ceo brojčani niz odjednom. Ko ne može da upamti
ceo ovaj brojčani niz, dovoljno je da upamti prve tri cifre 1, 4, 8 i kad idete tokom dana gledate ispred sebe brojčani niz 1, 4, 8. Ako ne možete da upamtite još ove 4 devetke, dovoljno je da upamtite prve tri cifre za početak. I time ćete uskladiti događaje u svom životu da krenu, da se ostvaraju na najpozitivniji mogući način i bit ćete srećni. Celog dana ćete unositi sreću i radost. Dakle, vi sami proizvodite sreću, neće vam to proizvesti niko drugi. Sami. Mi tako aktiviramo naša skrivena znanja i svoje super mogućnosti. Tako što sami sebe isceljujemo, stvaramo najveće dobro za ceo svet i ostvarujemo rezultate 100% u svemu što želimo. Dakle, gledajte ovaj brojčani niz onoliko koliko vam prija. Ako je to minut, dva, 5 minuta, odvojite to vreme, jer to je vreme samo za vas. Neka to bude ujutru, neka to bude i uveče, preko dana ako se setite naravno, i krenite da upravljate vašim srećnim životom. Jer srećan život možete samo stvoriti vi i niko drugi umesto vas. Dakle, upravljamo svi zajedno, koncentrišite se na brojčanom nizu, imam 4, 8, 9, 9, 9, 9 i ostajete u ovoj koncentraciji par minuta ili duže. Na kraju, kada završite koncentraciju, uvucite ovaj brojčani niz u hipofizu i reci umnožavanje. Obasjaj svaku svoju ćeliju i DNK i oseti da ti celo telo sjaji belo-srebrnom svetlošću. Ko može da vidi, odlično je da vidi da se u telu širi ta srebrno-bela svetlost, isceljujuća i svetlost večne materije Boga i večne ljubavi. Oseti mir i radost i kreni u tvoj srećan dan. Proširi tu svetlost iz svog tela na ceo svet. Podari im večni život i samo isceljenje. Ti si stvaraoc, ti si upravljač i tebe je Bog poslao na zemlju i sve nas da upravljamo i stvaramo večni život za sve. Na kraju pogledajte i ovo. Osnovni kurs na ovom YouTube kanalu za sve one koji su početnici. Onda tehnologije za različite sfere života, isto na ovom YouTube kanalu. Imate na sajtu dosta materijala, pa ako imate vremena, eto pogledajte i to. Biće dobro za vas i za vaše nove spoznaje. www.večnamladost148.99.99.com Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, jer ćemo raditi ova kratka upravljanja svako jutro. Dakle, ova upravljanja možete raditi ujutru 5-10 minuta koliko vam prija. Tokom dana kad se god setite, uveče obavezno dajte zahvalnost Bogu i svemu postojećem i kad god završite upravljanje, zahvalite se Bogu, Grigoriju Grabovoju, svim predavačima i svim upravljačima, tehnolozima koji širimo ovo učenje i učimo sve da svi mogu biti super moćni samo kada strukturiraju svoju svest, a strukturiraju je svaki dan sa ovim predivnim tehnologijama. Dakle, ovaj klip i naredne klipove možete preslušavati koliko god želite puta i raditi ove tehnologije po volji srca vašeg. To će vam uneti trajnu radost u vaš život i neka tako i bude. 741 741 741. Ovo je brojčani niz koji sam tri puta ponovila za vaš srećan dan, za vašu večnu radost i blagostanje. Neka je vaše telo zdravo i danas i zauvek, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavljom vam je govorila Svetlana Novog do Beograda. Iz Beograda, a do Beograda ćete svi doći, to sam sigurna, nije slučajno ovaj lapsus. Pozdravljam vas sve, sve vas volim i ujutru nastavljamo dalje sa novom tehnologijom.